Danas smo u Mađarskoj u posjeti jednom lovištu kod našeg prijatelja Kristijana, tako da sada ćete dobiti malo više informacija kako je ovo lovište, šta ovde može da se lovi i šta od divljači može da se očekuje. Svakako iskustvo već imamo od ranije i mogu reći da je vrlo zanimljiv teren. A sada će vam Kristijan malo više reći o samom terenu i kapacitetima lovišta. Pozdrav kolege lovci, drago mi je prvo da je Vukašin ovde sa mnom i da sam mogao da pokažem ovo lovište i ove kapacitete našeg lovišta koje se nalaze na nekih 3000 hektara. Gazdujemo sa jelenskom divljači, sa divljim svinjama, imamo srneću divljač i predatore. Naravno imamo sitnu divljač, to su fazan i zec. U narednim izlascima za početak ćemo loviti srneću divljač. Tu je sa nama naš kolega Jernej iz Slovenije, njega poznajete iz naših lovačkih avantura na divokoze, tako da za početak ono što i najviše volim. Sam zaboravio, ali ne. Ma ne, treba ti da za sat vremena smo nazad. Tako je. Nedaleko, bukvalno odavde jedno 400 metara je prvo hranilište. Svinje, jelenska divljač. U ovom delu jako ima dobro kretanje, jer tu kad siđemo dole, jel da, pošto tu gde si ti parkirao, tu je da otprilike neki kraj tog sela. I onda od tog sela do ovde gde se mi smo skrenuli ka gore, tu je imaš slobodan neki prostor i to može, kako se zove, da bude dobar prolaza za divljač ka poljoprivrednim usevima. Predveče lovimo sa našim gostom iz Slovenije. Mlad sam da će, ostavit ćemo ga za druge dane. Srna je desno, a srnać je otišao levo u žito. Jebi, vidiš kakva je trava. Ne možeš mu prići primetiti. Ona je na onu stranu otišao. Idemo do ove krivine i onda ćemo već videti. Čekaj, samo malo. Dođi s ove strane. Srna.
Pucaj. Pucaj. Bravo. Bravo. Vidiš kako smo ga našli. Ovog srndaća već pratim mjesec dana i u suštini vidio sam da je za odstrel i ostavio sam za specijalne goste kao što ste vas dvojica da probam da ga odstrelimo zajedno. Distanca dosta velika. Da, 50 metara, nešto tako. Dobar nam je vetar bio i u suštini ovdje stvarno nismo dirali, nismo se ni nešto previše kretali sa automobilima, baš iz tog razloga da imaju svoj mir. Vidi se da je tamne boje i da je čistio rogove na bagrem. Drago mi je da ti je ovo bila prva divljač u Mađarskoj. Da, i meni. Nažalost, nisam te pustio da čekaš, nego smo prvu priliku iskoristili i svaka tebi čast, dobar si odstrel napravio, lepo si primetio, pre nas si primetio srndaća. Meni je drago da si u našem lovištu odstrelio njega. Čestitam ti još jednom. Hvala, hvala. Puno hvala što ste mi povabili, ali kod nas sigurno neće biti tako brzo. Hello? Ali to ćeš vidjeti. Biće malo duže. Bar jedno pola sata više. Da, može. Nemojmo preterivati. Bolje da se više družimo. Da. Ti kažem, kad čuješ tak, to ti ono atomski slevo beži to. Dobro. I kako da ova kultura nije tamo do šume? Do šume, da. Namjerno se ostavlja 6 do 8 metara prostora da možemo da zaštitimo kulturu od divljači, da imamo prostora za odstrel i da se primeti. Inače da je skroz do šume ništa ne bi mogao da odradiš. Ovako sve oko šume ima ostavljeno 6 do 8 metara. Lovište se nalazi 30 km od Pečuha. Mesto konkretno je Mođor Hertelen. Samo lovište se nalazi u okolini Mođor Hertelena. Inače, sama šuma je Meček Erdő na mađarskom, to znači Meček šume. Imamo ovdje našu bazu, lovačku kuću koja se nalazi na samom lovištu. Lovačka kuća nam se nalazi u samom srcu lovišta. Imamo u njoj kapacitet od 6 do 8 osoba koje možemo da prihvatimo ovdje. Kada sam i došao na ideju da počnem ovdje da lovim i da iznajmim lovište, moja osnovna ideja je bila da ne samo sebi nego i svojoj porodici probam da učinim ugođaj. I ovo je idealno mesto koje sam ja našao u Mađarskoj, da imamo mogućnost, recimo, wellnessa. Imamo je predivno jezero, bukvalno 10 minuta od nas, da može da se kupa, da se dobro pojede, da se uživa. To je bila suština moje ideje, da ja mogu da sa porodicom, da se dobro osjećam, da i njima bude dobro, a naravno nama kao lovcima mogućnost lova, gde u suštini imamo mogućnost i preko dana i preko noći da lovimo. Dalje to srneća divljač, jelenska, divlje svinje. Iz tog razloga uspeo sam da nađem jednu takvu lovačku kuću, gde sve to može na jednom mestu da se nađe. Prva hranilišta su nam 500 metara od same lovačke kuće. Predivni pogledi na brda, na šetnju koju možete sa vašom porodicom da napravite u toku dana, da bi posle mogli otići u wellness koji je 5 minuta od lovačke kuće,
a na kraju, posle svega toga, uveče možete da izađete u lov na predatore, na divlje svinje. Onda mislim da je srna. Srna i muško mlade. Ništa što nas zanima. Ali nalaze se 60 metara od kuće. Doma ćeš imati. Ajmo. Aj, drago mi je da si prešao na pravu municiju. To je nešto dobro, ja mislim. Ovo može biti neki dobar srndađ. Jelensko. Ili se ljutio ni tele da nađem. Može. Vernej. Jel može? Može. Ovo je ozbiljan srndađ. Svi ti kako je crno i debelo. Se kaže, čekaj prvo da ga nađemo. Ali čuo se dobar pogodak. Ja sam bio malo nakoso. Možemo prvo pogledati? Ne. Možemo mi da se vratimo. Nismo ga našli, ali vidim karakterističan hornadi krvni trag. Kao da je neko kantom sipao, znači ovako. Već se vidi na 30 metara, tako da... Otišao je negde, ali nedaleko. Mesto nastrela. Vidimo belo, belo je uvek dobar znak. Znači da je dobio pluće. Gledaj kako traga.
Ovo je komad pluća. Dobro, ideš i odmah. Pa to je taj smrtni beg, 40 metara. U sunce ti poljubi. Boga mi. Ovo već je ozbiljna priča. Viš da ima dobrih sondaća, što treba čačkati. A ne, nisi da njih. Ti si išao po kola. Peta godina. Ja bih rekao 5, možda i 6. A? Peta godina, mislim da je. Ali ok, 5-6 godina. Ali generalno nije imao neke velike paraške, tako da mislim da mu je ovo maksimala. Maksimala što je dobio. Da, on bi možda spustio malo još debljinu dole, ali mislim da je ovo maksimum. Ali lep trofej stvarno i doživljaj. Njega nisam video. Znači, on je iza mene iznenađenje. A gledaj, nešto velika je tu parcela sa puno ovih uvala i svega i jednostavno ne možeš da ispratiš. Ali odlično. Zadovoljno sam. A čisto da znaš, ovo mi je prvi srndać u Mađarskoj. Stvarno? Nismo pucali. Kako prvi srndać u Mađarskoj? Nisam, samo sam srne pucao. Pa dobro, možeš da zaslužiš. Pa eto, čekao sam ja to godinama, ali... Hvala ti, brate. Moje, brate. Lep trofej. Ne, trofej je stvarno top. Bomba. Vidiš pogodak tačno gdje treba i koliko je odvukao. Ja sam ga pucao tu napred. Slika. Eto, lov je uspešno završen, jedno zrelo grlo smo ustrelili, tako da prvi deo emisije o ovom lovištu ovdje privodimo kraju, a to je lov srneće divljači, a večeras nastavljamo i čućete posle više detalja svakako, ali pored srneće divljači vidjeli smo već i u samom izlasku jutarnjem da ovdje ima tragova i od mnogo većih životinja. Tebi čestitam na ovom lepom trofeju. Stvarno si ga odradio momački. Strpljivo. Strpljivo i on je bio dobar, tako da ti čestitam još jednom na prvom. Hvala, brate. Ne, trofej je stvarno pravi, ja kažem, kad je izašao iz žita, kad se pojavio onako crn, rekao, to je to. Molio sam Boga, rekao, samo nemoj da se vratiš nazad. Odlično. Markica za odstrel. Maj. 24. Uzmeš sam dobro. Sad stavljamo trofej. Što je razlika da se kod nas stavlja set od kontra. Od 3 markice, jedna na utrubu, jedna na rogovlje i jedna na... To je to, jel? I jedna na trup, a ovdje u Mađarskoj se stavlja samo na meso. Tako da sad ćemo da ga otvorimo, izvodimo utrubu i da će ide u hladnjaču. Posle uspešnog lova na srndaća, naravno, idemo onome što najviše volimo, a to je lov predatora, lov divljih svinja.
Ono što je posebna specifičnost, ako se ne varam, da li možda od prošle godine počelo, ali u Mađarskoj je sada dozvoljen lov sa noćnim termalnim optikama, dozvoljena je upotreba prigušivača, iako je to trenutno veliki bauk u Srbiji, ali jednostavno pravilnom upotrebom opreme ljudi mogu da izvrše odstrel pravilne divljači. Naravno, ko hoće to da zloupotrebi, on to već ima i već zloupotrebljava. I tokom poslepodnevnog izlaska i lova sa čeke imali smo priliku da vidimo dosta divljači. Na moje čeke je prošlo dosta srneće divljači, čak smo jedan prelep prizor gde mi je izašla košuta sa teletom. Probali smo jedan od novih infrared uređaja i3 EH35, vrlo zanimljiv uređaj po nekim pristupačnim cenama. U ovoj sezoni ćemo imati priliku da testiramo infrared termalne kamere, tako da uzbuđenje je veliko. Poslali su nam par modela, danas ćemo vam predstaviti jedan. U pitanju je model iz srednje cenovne klase i3 EH35 sa senzorom 640x512 koji ima osjetljivost manju od 25 mK i ugrađenu bateriju. A sada da vidimo šta je to u kutiji. Lepo pakovanje, tu je i uputstvo, ali uputstvo nas za sad ne zanima. Ono što me prvenstveno zanima je kako sam uređaj izgleda. Vrlo zgodno. Vrlo je mali uređaj, lepo leži u šaci. Držanjem točkića palimo kameru. Kao što sam napomenuo, uređaj je vrlo lagan, ima senzor 640x512, to je generalno jedan od najboljih senzora koje postoje sad na tržištu. Sve jače od toga je neke ludačke cenovne klase, a pored toga, na prvo ono što mi se nije dopalo je to što ima ugrađenu bateriju, ali baterija je 4200 mAh. Ono što procenjuju kao vreme rada na 22 stepena je 8 sati, dok je u minus 27 sati. Imali smo priliku malo da ga testiramo i u terenu, tako da baterija stvarno dobro drži. A punjenjem sa C punjačem fabričkim za sat vremena dolazimo na 80% napunjenosti, tako da 8 sati, sat vremena pauze i opet nastavljamo sa lovom. Da vidimo šta to još ima u kutiji. Znači tu je infrared vrećica za termal. Tu je infrared strap za oko vrata. Izgleda vrlo udobno i kvalitetno. Kao što sam pretpostavio, tu su različiti kablovi, krpica za brisanje, kabel za punjenje C, a u samoj kutiji tu je i punjač. Sad ćemo da vidimo šta se tu dešava tačno. Punjač koji je sa USB-a na C. Ovo je samo prvi od modela koje ćemo testirati u ovoj godini, očekujemo uskoro nove, a infrared program možete pronaći kod naših partnera Loyalty programa. U Srbiji to je kompanija Trimfox iz Milanovca, u Republici Srpskoj to je kompanija Torzokom i u Sloveniji to je kompanija Artemis. Uz Loyalty kartice ostvarujete 5% popusta na kupovinu bilo kojeg infrared uređaja. A mi se vidimo već sledeće prilike. Naš kolega Jernej je imao priliku da ostreli jednu lisicu, tačno na mestu na kome smo postavili mrcinu od ostreljenog sandaća, što je svakako zatvorilo jedan ciklus lovački u samom lovištu, gde ono što smo uzeli vraćamo i jednostavno imali smo priliku da smanjimo i broj predatora. Koji je to model? Ovo ti je Mach 50 Mate. Ništa, na vezi smo svakako, pa računam da ćemo ovde čekati sigurno do 10, pola 11. A poslije ćemo da vidimo. Slušaj, ako ti ne odgovara vetar ili nešto javi, dolazim po tebe, menjamo poziciju. Evo, ja ću se namestim, ne boj se ništa. Ok, ajde, dobar pol. Solo hunting. Vidjet ćemo. Teren stvarno obećava. Prelep je.
Večeras imamo u planu da lovimo predatore, divlje svinje i jelensko tele, pa ćemo vidjeti kakva nam sreća bude. Pozicija stvarno obećava. Ovdje smo sa dronom snimili srndaće dok smo izviđali teren. Ono što je pozitivno je da Mađarska je donijela novi zakon gdje mogu da love predatori i divlje svinje sa termalnim optikama. Tako da je to nešto novo i to ćemo imati priliku večeras. Koristit ćemo Infiray za osmatranje modela AI3 EH35, a za pucanje naš kolega Kristijan ima nešto, sad ćemo nijemo tačno model, ali neki tub. U pitanju je tub TH50. Ovo je ozbiljna sprava. Senzor 640, tako da mislim da će biti zabavno, ali svakako se nadam da će lisica da izađe po danu i da ćemo je pucati na dnevnu optiku. Na trenutak sam se ponadao. Eto, završavamo i noćni lov. Nažalost, nismo uspeli da nađemo nijednog predatora, ali uživali smo stvarno u prelepoj noći i bogatstvu ovog lovišta, što možete vidjeti i na snimcima. Sve divljači koje nam izašli. Naš kolega Jernej imao lovačku sreću i on je ustrelio jednu lisicu. Što kažu, neko voli, neko zna. Je li dobro? Čekaj, od gore. Oni. Mislim da je mala i da je sad još manja. Ništa od nje nije ostalo da slikaju. Zato i glavu čisto. Jako čanda, Razvalno. Ja sam sad još, kad sam išao gore, dve još manje od ove bežali ispred mene kod zec. Možda su liščići? Da? Možda su liščići. Na 3000 hektara imamo plan odstrela 15 jelena, 15 samdaća. Što se tiče divlje svinje, nju apsolutno može neograničeno i košute u određenom periodu. Ono što je interesantno da u samoj Baranji, okrug Baranja, su u ovoj godini zabranili srne na sljedeće 2 godine iz tog razloga što je velika populacija predatora. Ukoliko želite da lovite jelensku divljač u Rici, a što dolazi kroz svega par meseci, možete kontaktirati našeg kolegu Kristijana na ovaj broj ili mail adresu i zainteresovati za ovaj lov. Pored, da ne kažem lova jelena u Rici, u ovom lovištu se nude razni paketi lova divljači, gdje čovjek može da ima dnevne, vikende ili godišnje priče. Kao što ste čuli, lov jelenske divljači je limitiran samo na jelene, dok košute i telad, s obzirom da je populacija u eksploziji, mogu da love bukvalno bez ograničenja
da ne kažem tokom cele godine, ali uvek je tu jedno lovačko ograničenje u glavi, ali svakako je divljač u ekspanziji i trude se da kontrolišu broj, ali ipak ovde je poljoprivredno zemljište i često divljač pravi dosta štete, što je možda jedan od najvećih problema u samom lovištu. Kristijanu, još jednom da se zahvalim na gostoprimstvu, proveli smo se stvarno fantastično, zajedno sa njegovim drugarima s kojima ovde i radi i lovi, tako da ja se nadam da se mi vrlo brzo vidimo u nekom novom lovu kod nas u Srbiji ili možda negde na vrhovima Alpa, ali za to će morati malo Kristijan da se potrudi da spremi kondiciju. Da. Veliko mi je zadovoljstvo bilo da sam sa vama proveo ova 3 dana u lovištu, da sam imao priliku da vam pokažem neke naše kapacitete i naravno da imamo mogućnost da odstrelite 2 lepa srndaća. Nadam se da ćemo se još mnogo puta videti. Jako mi je prijelo vaše društvo. Nadam se da ćemo se uskoro ponovo vidjeti na nekom drugom mestu ili možda opet ovde kod nas kada počne sezona lova na jelene u nekoj rici ili eventualno u zimskom periodu na lov na divlje svinje.